veliko pa smo radovoše i danas, kao što se u transku praćemo, odmah nasemo drugu, drugi dio roleplaya braćemo, tako da ono, obavezno ti brati moj like u video, pretplatite na kanal, zaprati me na Instagramu, da si vidite link opet ja rekao video. I to je to što trebaš rati za video braćemo, znači odmah snimam idući video, da znate. Imam tri. Evo me gospoda, odmah. Od toga, sad dobijete i više stvari. Šta ste, samo se odmaknite. Ako mogu da budem tu. Ništa, da uzmem samo novac za... Momci, ajde sakrite se odavde iza stuba. Jer ovamo se mnogo vide, mnogo prolaze auta. Dođite iza stuba. Aha, dobro. Gdje vamo? Ti, ej, gospodine, ti sa kapom, pazi da ne dođe neko. A, dobro, ja ću, ajde. Dobro. Ajmo, momak. Jel vi mislite isto što i ja? Da ga maznim? A, ne znam. Ne znam, jel otišano, čekaj da imam. Iii, ovaj diže rup, iii, oj si bajki, biži, iii, eto ga, eno ga, opet ga kidnapova. I u prošlom videu ga je kidnapova, biš idem ja, bježi me odavde. Dobro, otvoreno. Brm, ništa, nijate ključeve. Ja i dalje vozim, mislim ne vozim više. Ovo je kidnapova onaj lik onog, iii, već ga drugi put kidnapovali. Braću moj, ovaj grad je znači baš opasan. Dobro ovaj motor. Ha, nijam ključeve. Džaba meni, to ako ja nijam ključeve. E, gospodine, čekajte! E, tu, stavo je. Gospodine! E, treba mi prevoz, molim vas, tamo moge kolegu kidnapo neki, gospodin tamo, molim vas, pomozite mi. Ajde. Pomozite mi jednoga ispred, eto, crveni auto, molim vas. Ne smijem me vidjeti. To je on, to je on, no idite za njim, ima pištolj, ima pištolj, ima pištolj. I daš će kidnapovat, ono, ono. Imam ja. Ima ti mi, dobro. Aj ti, ko je policija? E, ništa. Znači... Šta da radimo, gospodine? E, ba gdje, što mi idemo za njim, ako ja smijem znati? Šta kažeš? A što mi idemo za njim? Imate li neki posao za mene, a? Šta kažete? Jesu čujemo, gospodine? Biće posao, biće posao. To, znači... A, ja bi malo u ilegalu, ako znate šta ja mislim. Šta mislite? Ovo je policajac. Ozbiljno? I, ja. Da. Aha, ništa, braća u Rikvers, bježi, bježi. Nisam znao, ne znam šta se dešava. A, eto ga za nama. Ne ide, dobro. Hoćete da vam ispričam šta se dešilo? Ovaj nam je gospodin ponudio, znate, posao neki, znate, vamo sumnjiv, i nisam znao da je policajac. Što je stvarno ono, šta se ovdje dešava? Imam su kolegu, kak se Branka uspajati. Možete znači neđe iza ugla da stanete da popričam malo oko biznisa koji imate neki za mene. Novi sam u gradu, trebaju mi pare brzo, znate. Pa zato. Čekaj, može vam reći? Može, može. Samo da mene ovaj ne kidnapuje, druže. Ja hoću sa njim da radim poslove, da me ne kidnapuje samo. Ajde, vam će. E, može. Ja sam sam došao za posao neki ako imate za mene i to je... Samo sekundu da ulavim se. Ajde. Nadam se sam da neće izvat, znači sa utoku Begi... Da me raznese Begi. Znači, braću moja, nadam se da vam se sviđa ovaj roleplay što pravimo. Znači, ja bi rado da mogu live-u. Ja bi live-u, braću moja, znači imam sako... Evo ovako, gospodine. Reste. Ja sam mehaničar. Aaaa. E sad, imam dva posla. Aha, dobro. Nekad. Dovezu mi auto, pa ga ja preprodajem auto mafiji. Aha. A nekad sa bratom idemo neke sitne pljačke. Aha. E sad, jel imate vi dozvolu za oružje? E ne imam, ja sam novi u gradu, nije problem da izvadim, gospodine. A pa ako možete izvadite, da možete s nama zajedno. Ali nikom o tome ne pričajte. A gdje, u pljačku, a? Da. A kad bi ta pljačka mogla biti organizovana? Pa, kroz nekih 20 minuta. Pa možete me vi odvest odmah da ja nabavim, to i nije problem. Mogu ja u FBI, tamo vam je 2000 koji imate toliko. Pa imam u ruci, fali mi još 20 dolara. A možemo mi zajedno da to obavimo, pošto ja nemam ni prijevoza ni ništa, gospodine. Pa dobro, bit će dosta. Mogu vam ja vratiti kusur, pošto sam ja tražio 20 dolara. Ne treba ništa. A, dobro, okej, hvala vam, gospodine. Evo vamo, lijevo se kupuje to. Aha, dobro. E sad koliko ste sati u gradu?
to je bitno. Uuu, ja baš bitno. Pa, baš. Ej, sati, čekajte da provjerim na ličnu kartu. Vidite. Evo, ja mislim koliko sam sati, ja mislim da nisam ni jedan sat. Če piši? Leva respekt. Gospodine, ja nisam ni jedan sat u gradu, kako treba, mislim ja sam došao prije sat, pol sata. I, znate. I oču, znači, možda odijemo pljačku u video, možda i ne, braćom, ja znači, ne znam što da vam kažem. A možda odijemo i pljačku, a? Što mislite? Da se čujemo, gospodine? E, čujemo se, čujemo se. Onaj, nemamo na jedan sat kako treba u grad, pošto sam tek došao, znate. S avionom. A, pa dva sata vam je potrebno. Ali možemo se mi drugo nešto dogovoriti. A, može, može. Ako vi hoćete da vi nama pomognete da glumite taoca. A kad bi se ta mogla organizovati to, ta pljačka? Pa ne znam, ja ću nazvat brata sad pa da vidim. Pa da li ja imam i kakvog prihoda od toga? Imate, kako nema. 100%, pošto ja ne bi da zaglavim u policiji. Ma kakvi, pa mislim, zaglavit ćete, ali ne u zatvor, nego samo na ispitivanju nekog. Ja se to plašim, znate, onaj, kad meni postavljaju pitanja, ja se tresem sad, znate, pa onaj, samo kontrol gubim. Ne znam šta da, kako da odgovara na pitanja. A dobro, nema veze. Možda to da i s nama. To je samo radi uslova da dobijemo za bežanje. Pa dobro, nije probao, ja mogu to glumiti, ali eto, znate, neka mi se ruke tresu, znate, pa gubim samo kontrolu, ali eto. A imate li vi ovako neki posao za mene legalan da ja radim s vama u mehančarskoj? A? A trebate da imate 5 godina radnog iskustva. Nije, gospodine. Mogu li ja vaš broj dobiti, pa znate, ono, kad ja skupim iskustvo... E, pa možete. E, može, ajde, onaj, ako može, ako nije problem, onaj, da me odvese prvo da kupim auto, onaj, moptar, pardon, ću me na auto. E, može. Ću me na auto, čemu, ja odmah na auto krićim. E, može, gospodine. Ko su ovi liku? Niko. Nebitno. Ovo bježe do ih. Ozbiljno, a ja mislim da nas oni prati. Eh, gospodine, ja ne baš da se mi zaustavljamo zato što oni su krenuli za nama. Onaj, tako da, ne znam što da vam kažem. Dobro ste. Sad ćemo mi za nama. Ovdje smo u čoršu, kako ja mislim. Ako nas vide, padim pištolj. Šta radi? Samo sekund. Ajde. Prosto ćemo, znači, već su krenule akcije. Što je ekstra, znači ovaj brat ima pištolj. Ja imam spremljer. Znači, pošto vidim već kak su ovo problemi u gradu. Svi nekog reketiraju i to. Ja ne znam što se dešava. Ja sam tek došao u gradu. Ima dosta ljudi s tim poslom se bave. A možete li vi mene odbaciti ako nije problem? Do onaj da kupim opet ipak. Pa da vaš broj zapišem. Ne znači tu su. Evo, otpravim ja s vama i neko. A može. Radi sigurnosti. Joj, ja nikad ne vežem ovaj pojav, druže moj. Ja zaboravim uvijek tu da vežem. E sad, koji je najbolji telefon, šta mislite? Pa uzmite Huawei. Aha. Kupi. E, samo se. Znači, Huawei i ja imam Huawei. $1000. Dobro, znači. Okej, to smo kupili. Dobro, sam Moptel mogu da... Au, braćar, to sam. Evo ga, gospodine, onaj, tu mi je Moptel, kupio sam. E sad da ga uključam. E sad, čujete li me, gospodine? Čujem. Kako da zapišem vaš broj, pošto ja nisam baš navikao na ove telefone, znate, novije. A dobro, dođite vama. Evo nas inače, braću moj, onaj, tu sam, došli smo do... Dobar dan, samo pomeći, E, pošto smo mu brata uhapsili, znate, pa idemo sad, onaj... Da vam plati kauciju. A da li je vaš brat unutra, jel? Milicio, oružana sila. A mogu li ja vaš broj zapisat, došte vam? Mislim, ja nemam imenik, ja zaboravim uvijek. A idemo kupiti imenik. Pa dobro, možete upisati pa. A gdje mogu upisat? Što ovako nemam papirica kad sam i to. Ovaj, vraćate se. Pa u telefon samo. A, kako mislite? Evo, izvadio sam telefon. Ja ništa ne znam na ovom telefonu, brate. Da, i sad idite na kontakte dole. Slušao sam. Na kontakte, aha. Ne, kontakte. Da? I sad idite na plusić dole. A, dobro. Jel me čujete? Ukucajte broj 57.
Samo 57. A, evo, sačuvao sam. A, to je vaš onaj, aha. Dobro. Da, da, moj. Jel vas ja mogu sazvati? E, sad probajte nam zoveti. Probajte. Stani, brate, odšao sam ja, neće, ne treba. Čekajte, gospodine. Stani, brate, jes ovo ubagano? Mislim, nije ubagano, ja sam ubagan, zato što ne znam kako da koristim. Ypsilon mobitel. Čekajte, gospodine. Evo ga. Pozovi. Piše da se na poslu. Mislim, znate ono. Mogu vam mesec. A pa da, možda. Da, da, izvadio sam karticu pa zato. Aha, dobro. Pošto ne smijemo, to je pravilo. Kao. A, dobro. Sad vidimo sam. Vidite ovog, brate. Ehej! Polako, onaj, bolan. Pa, slom ćeš nogu, bolan. Ja malo prije slomio nogu. Znaš, pa polako, trči, znaš. Čekaj, bolan, gospodine. Čujemo se. Nemojte bježati od me, ja sam dobar. Čujemo se. A, znači vi nijete... sad sam ja htio reći onaj da polako, znate, ono, trčite. Niko vas ne juri. Znate, neko je muru. E, da imaš sad... E, pretraži kontejner. A, tražimo kontejner. Da imamo šta ćemo dobiti u kontejneru, braću moja. Inače, danas da vam se sviđa ovakav tip roleplaya. Jer ne mogu drugačije, znate, ono. Zato što se ovdje roleplaya, ja ne mogu sasvim ja neke vidja tam bez loke, zato što se ovdje roleplaya, razumijete. Tako da bit će u više dijelova ovaj roleplay napravljen, da znate. Tako da ono, ne morate se briniti. Okej, dinamit sam za pljačku pronašu. A, la brale, moj, ovo mora neđe sakri, druže moj. Jer, onaj, ako neko sazna, onaj, dinamit sam našao, znate. Pa ne znam, pa znam to trebati. Pa ako ćemo u pljačku, ja mislim da će nam trebati. Ako ćemo ići u pljačku. Znate? Šta i mislite? Pa, ne, ne. Za markete neće trebati. A, mi ćemo u market, a? Da, da, market. Pa, kad bi se to moglo organizovati, ta pljačka? Pa, evo. Sad ću ja da vidim za kauciju pa ćemo... Pa dobro. Ajde, e, moram samo u glavi, nešto imam 5 minuta. Ajde, ajde, može. Ima ovdje i škola, a? Jel se može ići u školu? Da, da. A, može, dobro. I šta kažete, imate li ikakav posliv za mene, znate ono? Ja bi, znate, da se prebacim u ilegalu, ono, znate. Da bi ja baš legala da budem. Op, dobar. Znači ovdje je vaša, a? Posao. Da, da. Aha. Fino je ovdje mjesto, je. Da, da. Ugradi, alarm. Ovdje, šta se ovdje onaj ugrađuje? Mislim, šta se dešava? Mislim, šta se radi? Ovdje se ugradi alarm. Aha. Kad on neko krade ovdje. Aha, dobro. Pa išu se valjda, ne znam nija šta već. Čuli ste se sa prekida. A ovdje, da se promijeni, mislim, šta se ovdje ugrađuje? Tu se menja boja auta. Aha. A ovdje? Tu se ugrađuju... Ajde, bježu, bježu. Ajde ti, čao, vidimo se. Do, da. Dobar dan, gospodin. Šta treba? Ova ima pištolj. Ko ste vi? Ote vi radite ovdje? Ja mislim da ovdje ima pištolj. Kako nisam vas vidio, ovdje ovo je moja garaža i od mog prijatelja. A stvarno, vi ste šef. A, čast mi je. Da, da. Drago mi je, gospodine. Ko si ti? Ko? Ti. Ja sam prijatelj ovog gospodina. Aha. Nemoj da se ovdje puno zadržavate. Da. Što? Nije problem. Jer se radi nešto. Jer ne mogu vam reći zašto. Da. A mi bi otišao da odmah. Ako nije problem. Ne morate ići, ne morate ići, nije problem, nego samo radite posao, ali nemojte puno biti ovdje. Nego imate neke, imate li neke poslove za nas? Znate. Imam. Imamo. Mi smo zainteresovani za sve. Ajde sjeti. Ajde, može. Nemojte nas samo znate ono... Znate kidnapovati.
A, mislio sam u auto da sjedim. BMW-om. Sad je ljepši. Da, stojica kinam pa ćemo jednom ga. Ti žuti, zvaćete kasnije. Ko ja? Ne, ovaj žuti vam. Aha, dobro, dobro. Zvaćete kasnije. Ajde onda, ako hoćete da krenemo. Može, može, idemo. Mi smo zainteresovani. Dobro, znači, braću moja roleplay, imamo. Uživio sam svoj roleplay, vidite to. Ništa, ništa. Ej, otpada vam točak, gospodine. Ej. Dobro je. Aha. Jel se dobro? Ma, nisam. Jel dobar ono? Dobar, evo, ovo, ovak, dobar vam je ovaj BMW. Moram pisat. E, vidimo se, gospodine, vidimo se. Vidimo se. E šta kažete, a? Imate neki posao? Hvala, hvala na BMW. Aj sad ćemo otići iz nekog kafića. Pa popričat ćemo. Kosti, imam posao za vas, da kidnapujemo ljude. Ljudi ili čovjeka jedan? Ma, šta stignemo, sve. Mhm. Dobro. To, imam, ako hoćete, imam ja sa prijateljom jednu privatnu organizaciju, ako hoćete da uđete. Pa ja nemam dovoljno radnog staža. A, privatna, da, znam. Da ima lidera, kao privatna, mi smo napravili to. Znam. Ne treba to. I ako hoćete da uđete, to sve. Pa dobro, nije problem. Moramo vidjeti sa mojim kolegom. Pa može. Ajde, idem u BMW da vam pokažem gdje nam je kuća.